Europski lideri su posle maratonskog, napetog samita postigli dogovor da Ukrajini obezbede 90 milijardi evra kredita za naredne 2 godine. 90 milijardi evra kredita za naredne 2 godine. Poruka iz Kijeva bila je jasna. Bez tog novca Ukrajina ne može da isplaćuje vojsku niti da kupuje oružje za odbranu od Rusije. Dogovor je postignut posle čak 17 sati teških pregovora, ali bez stvarnog evropskog jedinstva. Mađarska, Slovačka i Češka podržale su plan samo pod uslovom da budu pojedinačno izuzete iz njegovog finansiranja. To je još jednom ogolilo duboke podele unutar Evropske unije. Dok zemlje poput Poljske i Baltičkih država smatraju da je opstanak Ukrajine pitanje evropske bezbednosti, druge članice ostaju oprezne ili otvoreno skeptične. Sporna je bila i ideja da se pomoć finansira iz zamrznute ruske imovine, što je na kraju odloženo zbog straha od pravnih i ekonomskih posljedica. Iako je novac obezbeđen, pitanje je koliko će ovakav kompromis zaista ojačati Ukrajinu i koliko će Europa moći da deluje jedinstveno ako se rat nastavi i pritisci dodatno pojačaju.